I šta ste vi radila preko raspusta? Jeste li se odmorile? Vjeruj, Belma, ne znam šta da ti kažem. Bila sam na planini, kod nane i dede, a tek ponekad sam ovako izlazila sa drugarima van. Ova korona nas je skroz zatvorila u kuće. A vala je kod mene isto, da vam pravo kažem. Jer što kad počne ova škola, pa i online nastava, ma umrijet ćemo od osade. Joj, Nela, ne posjećaj me na online nastavu. Ništa me dobro ne veže za nju. To je samo patnja živa. Slažem se sa Neirom. Treba fino iskoristiti ovaj zadnji dan prije početka škole. Halo, mama. Samo to. Dobro. Dobro, vidimo se. Eto me brzo. Cure, vi ostanite, a ja idem. Zove me mama. Važi, vidimo se. Je, stani, a maska? Ja. Hvala ti. Vidimo se. Preko kamere. A kad smo već kod tih kamera, kako je prije bilo teško pobjeći iz škole? Skači sa prozora, preko ograda. Sad samo klik i eto. Vjeruj, ako ona nastavnica biologije bude tako dosadna, vjeruj da će kikati. Vidje li Ena, što je nema? A evo sad će je nazvat. Halo? E, Ena, što radiš? Ma evo, sjedim kući dosadno. Evo, mi smo u parku, pa mogla si ti s nama. Blago vama. Rado bih i ja izašla s vama, ali znaš kakva je moja mama. Plaši se korone nego svi mi zajedno u kući. A vjerujem ti, kod mene je sve isto. Mene je moja jedva pustila da izađem. A sestra, da ti ne pričam. Gnjavi me po cijele dane. Sutra, kada počne nastava, opet kreću naše svađe ko će koristiti računar. Ma neka je, pusti. Ja vola tako da imam sestru ili brata, ovako se po cijele dane sama kući dosađujem. Ena! Jesi li završila više? Ej, izvini, Nela, moram da prekinem ova dosadna, sestra me zove. Važi, čujemo se. Ma ne može ona vani. Hajmo, vala, i mi kući. Pa hajmo, vala, valja se sutra pripremiti za školu. Hajmo. Šta hoćeš, Ena? Mogu li sada konačno koristiti kompjuter? Ne možeš, koristiš ga stalno i sada je moj red da igram. A molim te, drugarica će me zvati na Skype samo malo. Dobro, ali najviše pola sata. Hvala ti puno, najbolja si. I ja, već je 8:15, kasnim na nastavu. Mama, donesi mi nešto da jedem, molim te. Halo? O, spavalice, pa jesi li ustala? A jesam, sigurno sam već pola časa propustila. Ma joj, ne brini, nije ništa bitno bilo. Nastavnik je samo rekao da u buduće ne kasniš. Joj, on u školu zakasni na svaki čas bar 10 minuta. Al' dobro, hajde, hvala ti. Hajde, napiš to pa da se ja prijavim na čas. Stani malo, nisam ja robo da tako brzo pišem. Misliće da sam odsudna, kad ću ja više? Evo još samo malo, ali moraš i ti meni vratiti na vrijeme, uskoro mi kreće matematika. Napokon sam došla na red. Ovi nastavnici stvarno nisu normalni. Prvi dan su nam zadali pismenu da imamo. Halo. Halo, Ilda. Vidiš li ti ovo? Prvi dan nam je dala da imamo pismenu zadaču. A evo, gledam i ne vjerujem. Ja ovo ništa ne znam. Pa kako da znamo, preko ove online nastave samo prepisujemo, ništa ne kontamo. Znam. Hajde, vidjet ću ja sa mamom, može li ona šta pomoć, pa budem znala, slikat ću vam svima.
Važi, haj, pa mi javi, samo požuri. Ja, dobro, ajde, čujemo se. Mama je rekla, ako hoći van da i mene moraš povest. Ma šta ćeš mi ti? Neću tebe da vodim. E onda ne možeš ni ti. Dobro, dobro, hajde oblači se. Ćao! Pa gdje ste vi, cura? Kako prođe prvi dan u školi? Smoreno, kao i vama. Još me mama natjerala i Hen da povedim van. Pa neka i nije za nama. Hena, vi ste jednu sedmicu u školi, jednu ste online, jel tako? Ove sedmice sam online, a sljedeće u školi. Hvala Bogu, pa mi sljedeće sedmice neće da sađivati oko kompjutera. Ljudi, što ma nema Ilde? Ne znam, nije rekao da će kasniti. Magaranc opet spavala. Možda je pogriješila u koje vrijeme treba doći. E, čao cure. Čao. E, čao. Šta se tebi desilo? O, ne pitajte. Prvo mi treba voda. Znam da je korona, ali evo tek sam kupila ovu flašu vode, pa izvoli i zadrži. Hvala ti puno. Hajde priča više, šta se desilo? Jao, strašno. Moja nana nije dobro, ima veliku temperaturu, kašalj. Moji su je odvezli u bolnicu, a ja sam ostala s bratom, eto, zato sam kasnila. Garant ima koronu. Čekaj, to znači da si ti bila sa nanom? Ne brinite se, nisam. Nana živi u drugom naselju. Hvala Bogu pa nisi. Već sam se bila prepala. Eto vidite, do malo prije smo se žalili na školu, na nastavu. Sad brinemo za naše voljene. Da, zdravlje je jedino što je bitno. Jeste, trebamo biti zahvalni što možemo da se obrazujemo u ovakvoj situaciji, pa makar i na ovaj način. Pa makar i ako morate dijeliti kompjuter sa dosadnom sestrom. Jo, ti mali na mazanku. Hajmo još malo prošetati pa da idemo kući. Hajmo, Vala. Ko zna kad ću ja opet moći van? Ilda, ne brini. Tvoja nana će biti dobro. Brzo ćemo mi opet van. Hajmo. Hajmo.